Hej, deco! Hajde da naučimo delove našeg tela. Ali nećemo to sami. Bobby i Bubu će nam pomoći. Zdravo, Bobby! Zdravo, Bubu! Počnimo! Ovo je naša glava. Ovo su naše ruke. Ovo su naši prsti. Ovo je naš stomak. Ovo su naše noge. Lako! Sada da vidimo šta nam je na glavi. Gde su ti oči? Tako je. Gde ti je nos? Tačno. Možeš li mi pokazati svoje usta? Tvoji zubi? A gde ti je jezik? Pokaži mi svoje obraze. Sada da vidimo tvoju kosu. Gde su ti uši? Odlično, urađeno! Sada da ponovimo sve delove tela. Glava, ruke, prsti, stomak, noge, oči, nos, usta, zubi, jezik, obrazi, kosa, uši. Odlično urađeno! Sada ste naučili delove tela. Hvala, Bobby! Hvala, Bubu! Zdravo, deco!